na ptiću. Gledaj. I tata. Ide sa električko da. Vidi. To ljuljaško, jel? Da. Električko. I slika ovog. A ovoga? Ne leti. Nemoj duvati. Vidi kako mene sluša. Bio je stao sad tu lepo, Jovana duva. Gdje je ona tvoj? Aj drugi. Ne stali. Evo gore. Evo ga tu. Evo ti ga još jedno. Aha. Ovo će im biti vrata, neće pobeći. Ali imaju. Da može ovako da izađu. A? Može ovako da izađu. Ne, ovo. Lepo za to je sve.